Ćao Milena, kako si i kako provodiš ovo leto? Da li radno ili odmoraš? Radno, baš radno. Ovo leto je baš... Malo jače ima posla nego inače. Pa, mnogi tvoje kolege se žale da ove godine nema toliko posla, ako tebe je suprotno. Pa zato što su oni otišli na odmor, neko je ostao ovde, neko mora i da radi. A da li ti planiraš da ideš na odmor? Ja sam bila na odmoru, pa nešto sve po 3-4-5 dana, meni to dosta. Napunim baterije 4-5 dana i onda... Idemo sve iz početka. Je li ovom poslu teže muškarcima ili ženama? Malo pre tvoj kolega rekao da je vama lakše. Da li bi se složila sa tim? Pa da ga vidim da stane na štikle on 5-6 sati. Rekao je za spremanje je teže ženama, ali ovako je... Evo malo pre sam si ja spremala jedno sat, dva, tri i ja ga zovem, on kaže evo sad sam izašao iz kupatila samo da navučem košulju i krećem. Tako da, eto. Jer ti treba dugo vremena da se spremiš i da li ti je bitno da nosiš markirane stvari? Što se markiranih stvari tiče i ne baš. Ne mislim da to nešto određuje kao. Važno je da bude lepo, da bude pristojno, kulturno, ispeglano, čisto, pa nije važno da li je nešto specijalno, da li je marka ili ne. Ti više pevaš privatno veselje, jel da? Ili pevaš i po klubovima? Pevam i po klubovima, ali u suštini bazirana sam na ta privatna veselja. Vi se svi nekako porodično se bavite muzikom, jel tako? I tvoje dve sestre. Da li zajedno nastupate uvek ili? Pa ne nastupamo zajedno. Mislim, dešava se da ja i Stojiće nastupamo zajedno. Ova najmlađa koja se bavi, ona se bavi nekom drugom vrstom muzike, pa ona ne. A imamo još jednu sestru, ona se ne bavi pevanjem uopšte. Zbog čega? Pa ona kao, nije joj to zanimljivo. Ne znam, ona radi u ministarstvu, ona je super. Da, da. A kaži mi, da li planirate možda neki duet ili to je neki trio da sve tri sestre? Pa, bilo je planova, Stojiće i ja smo snimile cover. To je izašlo prošle godine, što se toga tiče, a imali smo neke planove oko neke naše zajedničke pesme, međutim sve nešto kao danas ćemo, sutra ćemo, kao nije nam to, kao ne sad nešto, da, da. A kaži mi, koja više zarađuje? Pa ne znam, tu smo negde, zato što radimo na nekoj svirci, ona na nekoj ja, ali kad se sabere i oduzme, otprilike tu smo negde. A koja dobija najveći bakšiš? Pa isto zavisi od veselja. Mislim, desi se da radimo i zajedno, pa onda dođemo zajedno, pa uzimamo zajedno, tako da... Evo, rekla se da ti nije baš toliko interesantno možda sa sestrom da snimiš duet, a sa kom kolegom ili koleginicom bi možda volala da snimiš duet? Po energiji, ko te onako odgovara? Pa u Deni Boneštaju u svakom slučaju, on mi je favorit broj jedan, uvek i zauvek za sve. A kaži mi, kako komentarišeš ovu modernu muziku, De Singericu, Ojaža, Nućija i sve ovo što oni, to je šta De Singerica trenutno radi? E, meni je to sve strava. Mislim, možda će sad to da zvuči ljudima bez veze, ali meni je De Singerica takav car. On je napravio da za tim svojom pojavom, da svi pričaju o njemu, da je on glavni u svemu. Mislim, to što on radi na svojim nastupima, ja kao ja nikad ne bi radila, ne bi otišla da sedim u toj publici u prvom redu, da to sve, ali... Ali u petom, šestom? Ali tamo negde u nekom VIP-u, negde sa strane, da, u smislu da posmatram to kao neki nastup, šta znam, ne podržavam, kažem, to što on radi kao okej, ali sviđa mi se što se mnogo priča o njemu, on je napravio da se mnogo priča o njemu. I u mnogo intervjua, o mnogo, tako je, o njemu se baš mnogo priča, da. Dokle si ti spremna da ideš zarad karijere? Ti si neko ko, rekla bih, i da se pristojno ponašaš i pristojno se oblačiš i nisi neko ko želi skandale i pažnju po svaku cenu. I kako komentariš to što neke devojke tako dobijaju pažnju? Ja smatram da svako radi za sebe kako on misli da treba da radi. Ako te devojke misle da tako treba da grade svoju karijeru, to znači da one nemaju verovatno neki drugi kvalitet da ponude. Ja mislim da ja imam da ponudim, bar se ja tako nadam, da ja imam da ponudim nešto, pa da ne moram da pravim te skandale i ostalo. Ti si prirodno lepa devojka i moram da te pitam, koja ti se koleginica dopada koja je, da kažem, uradila estetske intervencije, da je lepo uradila? Ja, pa ne znam, meni se, na primjer, Dita mnogo sviđa. Ona mi je prelepa, ona je važna za devojku koja, ne znam šta je skidala, ona mi je baš prelepa.
I moram da te pitam, znam da se družiš sa Nenadom Gasuzom. Da li si se videla, čula nakon svega ovog što se izdešavalo? E pa on kad je izašao, kad je došao u Beograd i to, on se nama svima javio, svim svojim prijateljima. Poslao nam je poruke, slike, ja sam dobro, sve u redu, ali malo se povuko u sebe, mislim da ga je to malo poremetilo. Sad opet ima nekih problema, pa je sad kao kući, sad nam se malo više javlja, možda ćemo ga i videti kao konačno, ali ne bi ja tu ništa njega sad presirala, on kad bude bio spreman, on će se videti sa svojim prijateljima i to je to. A koliko dugo se vi družite i kakav je generalno Gastons kao prijatelj? Pa družimo se sigurno jedno 7-8 godina, on je mnogo dobar drug, on je najbolja, jedna od najboljih osoba koju sam ja u svom životu upoznala, on ima takvu dušu da je to je jedna duša od čoveka i smatram da gluposti koje on pravi, koje svi znamo da on pravi, da on to samo sebi čini loše i to je to, svim ostalima oko njega je super i sjajno. Koliko košta tvoj outfit? Moj outfit? Ne, nešto mnogo, možda 100-200 eura, ne više. Koji je tvoj muzički uzor? Muzički uzor, pa nemam nešto preterano, volim da slušam Draganu Mirković, Zoricu Brunclik. Uz koju pesmu lomiš čaše? Pa ne lomim čaše, baš nikada. Sad ću ti dati neke reči, a ti da mi otpevaš pesmu, može? Može. Čaša. Bacio si čašu, razbila se sva. Slika. U tvome oku slike su jasne, srećna će živeti. Mesec. Mesec, nebo, zvezdice, braće su i sestrice. Oči. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri u noći. Ljubav. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori. Hvala ti puno. Hvala tebi.